Dobro jutro, Raja, dobro jutro. Evo šta radimo, pijemo kafu jutarnju, prvu jutarnju kafu. Tačno 4 sata, 34 minuta ujutru. Niste mi kosi od spavanja, jebote, nisam ništa pio sinoć, niti ovo, niti večerom. Nisam pio, nisam večerao, brate. Majke, sad moram uzeti dočak, ne znam šta bi htio, imam, hvala Bogu, imam salami, imam sira, imam lepinu, imam zdenka, paštete, jaja, domaći jaja, domaći. Nije iz prodavnice, nego iz farmi jaja, brate, Znaš koja se jaja boli glava, majke moje. Onda se jaja spečem. Doručak! Hajde, voza.